Udruženje građana Ternipe dugi niz godina radi na različitim aktivnostima kada je u pitanju prevencija, reproduktivno zdravlje. To na našu veliku sreću i zadovoljstvo uspostavili smo saradnju sa Asocijacijom za reproduktivno zdravlje Srbije, sa kojom je Ternipe radilo duži niz godina. Takođe je krenuo projekat koji je sad na samom početku i radi se fokus grupe u saradnji takođe sa domom zdravlja, odnosno patronažom i zdravstvenom medijatorkom. Danas smo ovde sačekali delegaciju Međunarodne organizacije IPPF i Asocijacije za seksualno reproduktivno zdravlje iz Srbije i iz Bugarske. Oni su ovde u studijskoj poseti pri kraju svog projekta, ali to ne znači da je kraj, nego je to neki početak za novu saradnju. I mi smo danas ovde prosto da razmenimo iskustva, da mi predstavimo šta tu imamo u Pirotu, koje kapacitete imaju romske nevladine organizacije, zdravstvene zaštite, odnosno medijatorka koja te usluge pruže, a naravno i gradska uprava, tako da ćemo ovom prilikom predstaviti sve mehanizme koje se tiču poboljšanje položaja Roma i zdravlja, pa tako da imamo lokalni akcioni plan za Romi i Romkinje koji je u toku, imamo savjet za zdravlje, imamo savjetnika prava pacijenata, imamo različite mere za poboljšanje zdravlja dece prvenstveno, tako da su te neke mere koje sam grad nudi i ono što je primjer dobre prakse predstavit ćemo našim gostima danas. Očekujemo i od njih nešto novo, tako da eto, ova uzajemna saradnja i ovaj prvi susret mislim da će biti početak jedne velike saradnje.